Dobro veče. Kako ste? Ja, i sad ne znam kako sam, gledajući ovo i slušajući, ne znam kako sam. Koji to sa nama? Biće dobro. Naravno da će biti, biće još bolje. Koji to sa nama, dakle nazovete? Olivera iz Novog Sada. Poštovanje, Olivera, divni Novi Sad. I vama veliko poštovanje. Hvala. Sad da ne budemo ono, dužite baš i lijepa, ali sam se lijepa. Sve celo večer. Hvala. Ja bih pozdravila vašu gošću Anu. Dobro večer. Ana, mogu ti reći da, napisam da bi nam bila lakša komunikacija. Naravno. Mogu ti reći da izgledaš puno, puno, puno bolje i psihički i fizički nego prošli put. Hvala vam. Da, i vjerujem da je to zato što posjećaš psihologa, psihijatra ili ne znam koga. Psihoterapeuta, životnog učitelja ili nebitno. Da, sve to da objedinimo. E, tako, super. Evo ovako, sad opet ja moram, kao i mnoge što sam. Izvolite. Ja bila žrtva nasilja. Mada nije to za pohvalu, jel? Ali moram te pitati nešto i volila bi da vodimo dijalog, da bi to bilo onako i meni i gledalcima, a i tebi, jel? Razumljivo i da svi nešto shvate. Postavit ću ti pitanje 2, 3, 5, 10, ne znam. Kad te je prvi put Zvijezdan udario? Hoćete da vam odgovorim u kojoj godini zabavljanja života? Da, da, to, otkako se uvezio. Ko je, kada te je prvi put udario? Prvi put me je udario, nepune dve godine smo bili zajedno. Dobro. Što se tiče fizičkog kontakta, pre toga je bilo psihičko. To si oprostila, je li tako? Molim? To si oprostila. Pa, psihičko... Jer ti je vjerovatno došao i plakao, izvini, kažem, jer ti je vjerovatno došao i plakao, izvini, molim te. Da, čak je to prvo što je se dogodilo bilo do te mere njega kao pogodilo, da je on to danima želeo da vrati, čak ljubio me i ljubio to mesto gde je se to sve, da. Bilo je to na što mislite. Da, da, imala sam ja jednog Zvijezdana, zato to znam. Prvi put je prevario kad? U vezi. Da sam ja saznala, sad ću vam reći, posle 4 godine. I to si oprostila? Da, oprostila sam, jesam. Da. Greške. Moja, tvoja i milion žena. Naravno. Da. Ja sam, pozvala sam u principu da te napadnem. Dobro. Da, zato što sve što pričaš, to je toliko, ali neću te napadati jako, hoću malo. Slobodno. Da, to je toliko moja životna priča. Kad gledam tebe, kao da gledam sebe. Pa što da me napadate onda? Ne, ne, ali hoću da čekaj malo, nisam završila. I kao da gledam sebe. I onda uđeš u zadrugu. Sve vas razumem, odmah mogu da vam kažem kraj. I onako se ponašaš, je li to? Da, nebitno je, da ponašaš se svakako. I čudno, i nerazumljivo. I kontradiktorno i sve to ima. Ali tvoj stav, znači tuko me, varo me, prevario me, napravio mi pakao od života. Ti dođeš da se suočiš s njim pred 3.333.000 ljudi u zemlji i okruženju, da ne pričamo o Americi, Evropi i ostalim zemljom. Ja sam od moga muža bježala. Ja sam molila Boga da se moj muž zaljubi. Jer ako se zaljubi, ostavit će me na miru. Ali mene su uz njega vezala djeca. Imala sam djecu s njim i on je mene ucjenjivao sa djecom.
ako ja odem ili nešto, nikad više neću vidjeti djecu, ne znam. Ja sam to trpila 15 godina. Šta je tebe, ženo, vezalo uz njega? Pa godine. Koje godine? Čega? Lijepe godine? Pa, ja ne mogu da kažem da nije bilo ih i lepih godina, ali prosto je tema koju sam pričala sa Dušicom i prošlom gledateljkom. Ja bih neke veselije teme. Ne, jasno mi je. Jasno mi je, ali bilo je tebi lijepo. Mjesec dana, jel? Pa onda mjesec dana pakla. Ma bilo je tu, gospođo, svega šta je bilo. Bilo je, ja sam se rešila njega i to je moj najveći uspeh u životu. Posle koliko god godina da sam se rešila, evo ja živa, zdrava, rešila sam. Idem na more uskoro i baš me briga, da vam pravo kaš. Da, jesi, rješila si se ti njega, ali si ostavila ljude u nedoumici i u ubeđenju da si lažov. Pa ne znam čime sam ostavila, ako vi sad, ne znam šta trebam sada da objašnjavam. Pa ne trebaš ništa da objašnjavaš, nego da kažeš jednom istinu. Ljudi, imala sam, volim ga, imala sam emociju prema njemu. Sve sam ja to rekla na početku, ako ste vi slušali, narod pita od početka. Ali, nego voliš da si ušla da ga vratiš. Ti si u stvari ušla da ga vratiš. Ne, ja nisam ušla da ga vratim, ja sam ušla da ga vidim i da ga pogledam u oči, pa i da ga uništim. I sto situacija je bilo u kojima sam ja, emocija je bilo i svašta se tu u meni dešavalo. Nisam ja ni kontradiktorna, ja sam samo proživljavala svoj život unutra na način na koji sam najbolje mogla. Neko to pripisuje da sam kontradiktorna, neko to pripisuje da sam lažov, neko mi veruje. Meni se pokazuje... Znaš šta ja mislim i šta je moje mišljenje? Reci. Da je tebi u principu bilo lijepo sa Zvijezdanom. Pa loše mislite. Pa ne, ne mislim loše, jer ostati s nekim 10 godina i meni je, moram da te pohvalim što si mu bila vjerna i što si ga čekala 4 godine iz nje. Pa mislim da su te 4 godine baš ključne u tome što sam ostala. To je ljudski što si ga čekala i što si bila dosljedna te veze. E onda kad izašli iz zatvora. Pa kako vam je sada to ljudski ako mi kažete šta sam uopšte tu tražila? Onda trebate da mi kažete, pana, baš nisi trebala da ga čekaš, jer on to nije zaslužio. Ne, vidi, ja imam te kodekse, malo, što bi ti rekla, mangupske. Znaš, ako je neko u zatvoru, onda taj ko je bio s njim, treba da ga dočeka iz zatvora i da mu pruži u zatvoru ono što je trebalo. Mada ti je to bila šansa da se riješiš njega. Ali je bilo mangupske što si ti njega čekala i što si ti bila sa njim. E, znate kako mogu da vam odgovorim na svo ovo pitanje? Jel prošlo 12, mogu da kažem jednu nekulturnu reč? Jel nije ružno? Možeš. Naravno da da. Ne, šalim se, ali... Gledala sam jedan klip, pa mogu da vam kažem sad ovako, eto, da se malo našalimo, da ne idem više u te... Da ne idem u... Smejemo se, malo opuštamo sve ovo. Nekada su vitezovi bili vitezovi, a danas su vitezovi gospođo jajare. Tako da sam vam dala odgovor na vaše pitanje. Pa to nije psovka, to je karakterna osobina. Pa dobro, eto ja. Ja mislim da sam vam ja dala odgovor na pitanje. Pogrešnog sam čekala, pogrešnog sačekala, ali pogrešnog i progrešnog se rešila. Tako, moj osmeh je sada, verujte mi, od srca. Ali ja se bojim da sad ćemo malo, da Zvijezdan ne dođe i ne priđe, da ne bi ti možda srce zadrhtalo. Obavezno, ja evo sva, sad sam se uzbudila kad pomislim na njega, ne znam šta ću, izume iz cipela. Nemojte vi za mene da brinete uopšte, pretendenata ima puno, nisam za vezu, kad budem imala ja ću to da javim. Ne, ne, ja pričam o Zvijezdanu, nisi ti još uvijek ravnodušna i ne može to tako, mila moja, brzo da prođe. Eto, vi imate pravo to da mislite, ja imam moje da vam kažem. Ne, ti imaš sreću što ideš kod psihologa.
A to? Ja mislim da ja imam sreće što ja imam zdravu, pravu i živu decu i prave prijatelje oko sebe. Djeta živa i zdrava. I popa je u sve to, gospođo, i veliki je svet za mene, verujte mi. Da, da, neka vidim ja da ti ideš napred i da ti grabiš krupnim koracima. I moram jednu digresiju da napravim. Večeras sve pričaš kao iz knjige. Sve što te je tvoj psihoterapeut pričao, ti pričaš tako fino, sve si fino upila. Sve ti je divno, krasno, bajno. Ja se nadam da ćeš se toga i držati. Sve što ovo pričaš. Pa dobro, ako vi mislite da je mene psihoterapeut spremio za emisiju, eto i to da bude. Ne govorim za emisiju večeras, nego vjerovatno ti je... Ne, gospođo, ja sam samo bolje, prosto i jednostavno, ja sam dobro. Mislim da u tome nema ništa bolje. Ako ste vi proživjeli isto što i ja, da preko puta gledate ženu koja je bolje posle toga, vi trebate samo da pozdravite to i da kažete... Tako je, Ana, samo guraj napreda. Ne trebate da mi govorite da ću da se ja sa nekim koji mi je uništio život pomirim. Ili da imam emocije. Ne, nemoj da krivim. Nisam ja rekao da ću se ti... Pa dobro, da imam još emocije, eto. Pa ne, rekao sam da ti vjerovatno ne bi bilo sve jedno kad bi gledala da bi ti srce malo zaigralo. Što ne mora da znači... Pa ja sam se, draga gospođa, suočila sa tim u zadruzi i gledala ga sa drugom. Verujte mi, ja sam sve ono što... Što možda ne bi nikad prošla u životu i doživjela, ja sam se tamo za 4 meseca vala suočila sa svim. Ta 4 meseca mi je sigurno 3 godine napretka napolju, to moram da kažem. Da, to si u pravu. Verujte mi. Istina. Ali ja sam kažem, emocije ne prolaze tako lako kao prvo i prvo. Pa gde je lako, koliko si bila unutra, Ana? Pa, ja kažem 4 meseca, jedan dan u zadruži je jedno... Ili imate neko pitanje za Anu možda još? Imam pitanje za Anu, ali cijelokupnog njenog života sa Zvijezdanom. Ali ne mislim na kriminal, ne mislim na... Moramo da idemo na prilog sledeći, pa zato vas malo požurujem, izvinite. Kažem da pitaću još nešto, ali da ne odnosite da ne mislim na kriminal ili tako nešto. Da li je bila Zvijezdanov saučesnik u njihovom životu? Zajedničkom. Saučesnik u životu? To je mnogo opšte pitanje, da. Nisam razumela pitanje. Životni saučesnik. Da ga je podržavala u... Ne razumem. U svemu. Da si ga podržavala u svemu. Da je imao tvoju podršku bezrezervno, čak i tada kad je pravio gluposti. Pa nije imao kad je pravio gluposti, ali verujte mi da se za mnoge stvari nisam pitala i toliko o tome. Hvala vam mnogo što ste se javili. Čujemo se. Hajde da pogledamo. Jako kratko traje neke reči koje si ti izgovorila, Anđeli. Ajde.